Evo, dragi pratioci, Kolibri Kalimero kanal, imam čast da budem pored Srđana Šunića na litijama. Svi smo litu jednaki. Ja ne znam koje su litije, 334. 333 ili 334. Tako je. Pa kaži, a ništa, kaži bilo šta. Kaži mi kako ide to, svi smo bili svedoci pokušaja izbacivanja tebe i tvoje porodice. Ovo ću ti skratim priču. Šta se ponovno dešava? Očigledno da nas je izvršitelj prevario sve. Da nas je prevario i da to što je rekao javno u ime naroda i ispred svih, da to više ne važi. To sam nešto načuo, nisam definitivno siguran, bit ću siguran već od ponedelja. Tako da je verovatno iza toga se krila ona priča, jer posle 7 dana su mi već spremali hapšenje, pa kad odem godinama na robiju, da će da im mnogo lakše bude da sprovedu to sramno izvršenje. Ali eto, obavestit ćemo javno narod već od ponedeljka o čemu se tu radi. Pazi, tako da smo izmanipulisani. Sva dešavanja su javno snimljena na više kanala. Svi ste bili, svi, tu, čak su izvanični neki mediji, novinari, da. Sve to objavili, ali očigledno da je to samo bila fora. Zato što su mi već dan pre toga spremali hapšenje koje se manifestovalo 7 dana kasnije. Ali imaš pravo da napišeš onaj dokument koji je tražio? Imam ja pravo, ali taj dokument ništa nećemo postići, zato što on neće staviti van snage rešenje o izvršenju dok god se ta presuda ne donese po mom osnovu, gde ću dokazati da sam ja dao novac za taj stan. Tako da... Ništa, hvala. Ništa, evo, samo počinje litija, tako da...